Gordane, sad mi kaže Raška da si od juče počeo treniraš, ja bih rekao, ta neka muka koja vas je zatesila u poslednje vreme i dalje traje, ali bez obzira na to vi ste jači od muka. Pa jeste, imamo nekih sitnih problema sa rosterom, ja sam nešto malo bio povređen i neki virus mi uhvatio, Ljubenković je sada bolestan, ali do utakmice ćemo svi biti spremni, nadam se, i to nije nikakvo opravdanje da slabije odigramo. Rekao bih da vas ta muka još više, da tako kažem, podiže adrenalin da igrate dobro. Pa jeste, sigurno će adrenalin biti na visokom nivou, očekujem sigurno puna hala i naravno da ćemo sve od sebe da pobedimo. I sad došao, ja sam napisao da je ovo meč decenije, zaista dugo čekamo da budemo tu, da se druge plaše, da možemo i mi da se umešamo u sam vrh. Pa jeste, mi ako dobijemo utakmicu, čini mi se sa više od tri razlike, onda smo treći na tabeli, tako da nam onda palanka beže dve pobede i trudit ćemo se da ih stignemo, naravno ništa nije gotovo, ima još 10 kola do kraja. 10 koraka do cilja. 10 koraka, jeste. Neka je sa srećom. Hvala puno.